Ovo nije samo još jedna priča sa puta. Ovo je priča o čoveku koji će stopirati po Evropi sa belim štapom. U stvari, ovo je priča o dva momka, Slavoljubu i Aleksandru. Ovako počinje najava promo filma dvojice Zrenjaninaca koji su odlučili da autostopom odu do Londona. Ja sam zapravo prvo imao ideju da idem s jednim drugarom do Buenos Airesa, da stopiramo do tamo, pošto postoji varijanta istopiranja brodova u nekim evropskim lukama, ali se mi nismo dogovorili i na kraju sam upoznao Slavoljuba i njemu predložio da tako nešto uradimo, samo da ne idemo baš toliko daleko, ali da opet imamo neku ozbiljniju prepreku tu između Francuske i Engleske, taj La Manche, pa sad čekamo da vidimo da li ćemo da sakupimo dovoljno sredstava, trenutno smo u potrazi i čim budemo imali dovoljno para krećemo na put. Dvojica autostopera su se nedavno upoznali, nakon čega je Aleksandar predložio Slavoljubu da mu se pridruži u ovoj avanturi. A on mi je bio jako zanimljiv zato što kad sam ga upoznao prvih nekoliko puta uopšte nisam ni primetio da je slep. Slavoljub je greškom lekara oslepio u svojoj 31. godini života, ali kako sam kaže, shvatio je da život u mraku može da bude jako interesantan i lep. To se desilo onako vrlo naglo, tako da mi je promenilo život onako za 360 stepeni i stvarno sam imao izbor šta ću da radim dalje. Da li ću da nastavim da se borim ili ću da se prepustim stihiji pa kako mi bude. Nestrpljivo čekaju dan polaska, a lista očekivanja raste. Od ovog puta očekujemo da prosto prvo da se dobro zabavimo, da ja na neki način proverim sebe i moje mogućnosti u ovim situacijama, jer tu se neće znati gde ćemo spavati i šta da. I da jednostavno iz toga izađe jedan dokumentarni film koji će nadam se biti motivacioni za sve one koji ga budu gledali. I šta nam drugo preostaje nego da im poželimo srećan put i uspešno stopiranje.